strašno, kome strašno. Dečki, imate to! Ja, pa koji je ovaj, za svi koji mu velika posljednja? Misli da vodu došli na nas? Ajde! Meni, ajde! Stigni! Ajde, ajde, Djego! Ajde! Ne, strašno. Jakši su za... Jure, kaj imaš reći na ovo vlečenje? Borili. Bogajnik? Borili smo se da pači. Vika je lučka. Nije ti.